Dobar dan ljudi, tu smo, na poslu smo. Drugi dan za redom. Drugi dan za redom, pijemo kafu. Unutra, isto što je juče bilo, nastavljamo dalje posao. Ovi prozori koji su bili zatvoreni non stop i niko nije dolazio da ih otvara, zatvara. Div gume su se bukvalno slepile. Pa ja, kako sam došao, odmah sam se otvorio, em zbog vazduha, em da te gume malo dođu sebi. Evo ga sad stub, kako izgleda kada je izgitovano sa ovim drugim gitom. Tako treba biti boja za svugde. Ovde vidite razliku između gitovanog i negitovanog belog gore. U svakom slučaju, na kraju će boja doći, kao što vidite, ovako tamnija. Ono što meni je ostalo od juče, što sam rekao, jeste da ovaj ovde deo prešmirglamo, dizgitujemo i onda moram da idem s polja. Također, ne znam da li sam juče u videu rekao da sam ovo vrata popravio. Vrata nisu htela da se zatvaraju. Ćemo napolje. Vrata nisu htela da se zatvaraju. U stvari sad se setio, jesam. Pa smo i vrata. Tamo sam riglu malo pomerio, onaj limčić. Ove šarke sam odvio tu. Kako bi krilo otišlo tamo, da ovde kad se zatvori, da ovaj deo može duvati i sada zatvaraju. Ništa, idemo da popijemo piće i onda krećemo s poslom. Ovaj video će biti kraći nego ovaj prvi, jer sam u prvom pričao više nego što sam radio, ali danas ćemo raditi više nego što pričamo. A da vam snimim iz polja odmah. Šta ću da šmirlam danas sve? Koliko stepeni? Šta misliš, aj pogodi? Koliko? Samo? Više, brate, pa to na 20 stepeni ti hladno, brate. Koliko ima stepeni, ajde. Ajde, više ima. Nji. Bezobraznice jedna. Imamo ovo ovde da šmirglamo. Ovi stup tu. I ovo sve gore. I ovi stup ovde. Tu sve gore. Ovo. I onda imamo isto i ovaj deo vam. Danas ćemo morati na suncu da radimo. Napolje. Pa ništa, vidimo se u nastavku videa, lajkujte video, šerajte ako želite, ostavite komentar neki, tako to. Opa. Ništa ljudi, krećemo malo sa poslom, imate priliku da gledate kako ćemo sad mi ovo da... To jest ja kako ću da šmirglam, da krenemo. A prvo ću završiti cigaretu. I ću malo ovaj kabel skloniti da me udariš. Tu. Onda neko ošteti u gredu, da ne znam ko, ja da... Thank you.
Ne sviđa mi se, više volim da radim kući, nego ovako, da dođem i da popravljam ove stvari i to. Ne znam, nekako osjećam kao da više vremena trošim na nešto što ne doprinosi toliko koliko kada bi radio kući na mjestu jedan prozor ili vrat. Jasno da je manje psihički, ono, ali... Ne, ko mi nije to to. Uko krećem. A git? Jel ti imaš git, ono sve? Imam. Si krenula, a? Da. Da. E, a si gitovala ona dva prozora tamo, prvo? Bola. Na ono dva imaš isto. Tako, tu gori vredu. Polako, sad ću krenuti ovdje. Dobro. Thank you.
ništa, snimili smo malo kako radimo, sad ćemo bez snimanja da radimo. Sredio sam ovo isto ovde, kao što ste videli, i ovaj tu deo, ovaj tu, i ovaj tu. Sad ću ja to gore lagano, bez snimanja, uživajte u nastavku ljudi, vidimo šta Agi radi. Agi! Da, evo Agi je završila gornji stup. Sve je lepo izgitovala ona, super. Ko to ljubio? Ko to ljubio? Neki duh. Neki duh? A kako ti to prstima, a? A pa ne to... mogu tu sa špaklom. Da, da, lakše, lakše. Samo skini sa špaklom pa što. Nemoj da bije metlom. Tu čudu se. Idemo nazad na pasu. Evo ja šmigao sve. Ovo tu gore, ovo sve dole, i ovo što sve. Ovo od stranu, ajte da vam okrenem kameru na normalno da se vidi sve full. I ovo tu što je bilo, i ovo tu što je bilo, ali da okrenemo. Evo ljudi, sve ošmirglano ovde, vidite. Znači bilo je tu, tu, ovde nisam mogao da priđem skroz. Jer je jako blizu, ostalo je malo ovamo. To će morati ručno. Također, s ove strane sve još mirglano. Ovaj, i gore. Također. Sve. Sad idem da sumijem. Jer sam pun prašine. I sljedeće što ima je napolje. Da. Samo što sunce napoli sad. I ti gotova već, a? Ovo gore si uradila, a? Dovde. Pa da, sad radim malo ovo da, da ne moram kasnije izac. Lagano. Ovo pa onda nastavim tamo i onda kad siđem nastavim dalje spada. Lagano. Ja sam tamo sve još mirglao, vidim da popijem kafu i onda idem napolje. Ćao. Eno ja tamo. Sad trebamo napolje. Ovo da... sve. Ovo igra je da napolju. Ću sad krenuti. Iću samo ove grede tu. Pa sutra će ove gore. Mislim, ovamo nema. Znači imamo ovde jednu gredu. Možda tamo ne mogu, tamo je neko trnje. Jedna greda, dva. To će ići brzo tri. Tri grede. Ima ovde četiri. 5, 6, 7, da. Dobro. Malo da se... ušnemo. Ušlo bi sve prašine u oči. I usta. Pauza 5 minuta, pa nastavljamo s poslom.
Idemo do frižidera. Sira i hasa. Ma jo, pijem pivo. Ja? Bolje neko drugi da mi to radi, nego pivo. Ja ću pivo da pijem, a jebalo me nešto drugo, eh. Tak. Ću da smotam? Ću da smotam? Razmišljaš šta? Vidjet ćete, a možda i nećete. Viš što ona napisala solo, ne? Hvala, hvala. Hvala, hvala. Hvala. Tamo da obrišem lice od vode. To leba ovdje. Imamo kuvana jaja, a? Kuvana jaja, može. Imamo ovo. Pipni ovo pivo kako je hladno što je bilo skroz dole. Mm. Sad se još i ugrejalo. Bilo je ledeno. Ovo je bilo napolje, jebiga. Sam zaboravio da vratim. Nema veze. Šta je ono tamo? Te mama dala još dodatno. Ovo. Aha, požiće. Mhm. A to neću da jedem hladno, to ću da ugrejem, brate. Ma šta će toliko, ba, daj jaja samo nešto. Imaš se tu sve i svašta. Može, može. Čite da gledate kako dolar jede, a? Ajde, gledajte. Evo vam ga tu. Sad ne znam koliko se vidim, koliko se ne vidim, ali... Ču da vas prebacim na ovu drugu stranu. Evo, date me gledajte kako... Kako? Krljav. Ovo kuvane jaje i to samo... Evo tako. Evo tu se. Smeta to telefon, a? Čekaj, prebacit ću ovo. Evo, gde da vas stavim, bre? A ne moraju gledat kad jedem. Gledajte. Eto je ova lepa kobasica ova. Polu dimljena kao nešto. Znači ovu belu. Da, dobro kaj sam ponjela nož. Sve strava. Ovo je kuvano, a? Da. Bravo, imaš li ljušku, ti jedeš rukama. Ovo je višlo se to. Iz Ruske. Imaš li kečap? Sveću nisi donela da upalimo. Sad ću nam kečap. Što je sve pogleda, bajo. Pileći narezak, dve paštete, šest jaja, višle, kobasica, druga kobasica, treća kobasica, sir. Onda so, onda ove ovde. Gdje je papidara? Da bacam ljuske. O, sve što da. E to jedi, bre. Ljuske ne jedi. Kako ne jedi? Ti bacaš ljuske od ja? I ti bacaš ljuske od ja. Ne. Ne su jedan. Pa nisi ptica da jedeš to. To je za kosti, brate.
Ti da me oljuštiš moje jaje. Oljuštiš se sam. Ne. Koliko ona mene voli, neće ni jaje da mi oljušti. Morat ću ja da nađem drugu mamu. Jebala te mama. Ma ja ne bi tebe menio za tri mamu, znaš? Ja, to malo mora. Samo tako misliš, a? Da. Ja pa šteta. Ne možeš da uživaš u onome što stvarno ništa ne vidiš i što doće zbog toga. Niti ti. Gde je moja cigara, bre? Od juče i što to stature. Ja, dirala nisam. Možda je mama drpila, brate. Previ se blesa. A? Pa što da kažeš? Da moja mama puši. E, iskreno, najukusnije od svega ovoga, brate, virišla, gledam. Jaja. Zatno. Tako da. Moni me da jedem. Joj ću te ko jučer sa krpom gađat. A, ne. Moni me da jedem. Jedeš! Koliko mi se želi. E, bre. Reci koliko sam pojela, šta sam se pojela? Pa samo vadiš. To boli. Pozim kafu. Jedeš! Mani ti mene i moj stomak. Napolju sam se ošmirila do pola, imam sad još jedan stup samo. A ti, sreća moja, radiš, radiš. Bravo, bravo za ovo. Sad ćemo da uđemo u WC da vam pokažem koliko imam prašina po sebi. Da se vidi ovde nešto. Ne može se vidjeti, ali sam dobio boju. I pun sam prašine, prljao sam. Da vidi se po mom nosu. Užasno, evo ruke mogu da se vide. Da. Ovako, ne može preko gledala. Problem je što duva onaj vetar i još ova, ova ovde bre, prašina leti na sve strane od te, a nisam ponao naočare. Sad ću vam pokažem. A neće se osušti do sutra, sigurno. Sad ću vam pokažem napolje. Šta sam radio. Pucoglavina. Šta je to, brate, pucoglavina? Ne, ja sam završio, pa. Bukvalno. Ja modu, samo još ovaj stub. I ovo tu gore. Ovamo nisam mogao gore da odem. Jer sam nizak. Treba mi
merdevine. Do tamo da stigne, a možda i mogu, ne znam, ima rupa neka kad stanem na stolicu, ne mogu da domašim. Uradio sam taj stub sa obe strane i ovaj stub, a tamo nema. I su unutrašnje, i sa ove odavde, i sa ove odavde. Ovdje sam također pokušao sa unutrašnje, malo ostalo gore, tamo ne mogu da uđem. I ovaj gornji deo nisam. Što ću? Tu uzem merdevine. Ovo i ovdje sam sve. Ovo i ovdje sam sve, samo nisam mogao tu da je oluk. Iza oluka, ovdje gore sam išao. Sve tu gore. Ovi stup sam također rešio. I ovdje sam koliko sam mogao. Gore nisam još. Ovo ide. A također sam ovaj stup tu gore, ovu stranu, ali ovu sam tek sad vidio da treba. Znači, ovaj deo ovde, koliko mogu, imam još onaj tamo stup i ono tamo malo gore, rešit će ovo odmah također tu. I pokušat će ovo ovde sad bez naočarama, da već su mi oči pune prašine. Mislim, vidite kako su mi ruke skroz od prašine. Mislim i noge isto. Sve upada u oči, ne mogu da gledam i da šmirlam. I onda bukvalno imam samo ovaj ovde. Ova strana ni ne treba, imam malo ovde. Tu ništa ne ulazim. I sad, tako da eto, otprilike. Tu smo pred kraj. Gde si brašo? Pušiš, pušiš. Ispalo ti nešto? Pa, nula.